Ćao ekipa, dobrodošli u naš novi video. Evo danas imamo i neki kao pomoćnike koji će da vežbaju, da treniraju. Pet pomoćnika i jedan veliki pomoćnik. Ajde, ko će prvi da počne? Ajde Marko ti. Ajde ti na biciklu. Svako po 20 minuta mora da vežba. Ajde, ajde, jes, ajde. Ajde, ajde. Si uspio? Dvadeset minuta, Marko. Da, tu zatežeš i... Tu, zateži, zateži, još. Odlično. Sačekaj, Luka, sačekaj s njim. Teški su ti tegovi za vas. Teško je to za vas. I ove malo odvoj, čekaj. Ovo malo da se odvoj, da ne... Da se nude. Teško je, Luka. Ne možete to možete. Ona ne. Ona se najteže može. Da ja? Da ja da probam. A ti možete? A da ja da probam. Da ja da probam. Da je Bog. Da je Bog. Oni su mene. Nema ti viki lažu to da podignete, bre. Nema, niko iza me ruku da mogu. Aleksa, polako da ne padnu. Aleksa. Slušaj. Polako spuštaj. Daj beži, Bože. Učitelj, obuži li da spustimo i se da može, sačekajte. Ne, mogu ja jednu sa dva. Čekaj, čekaj, daj ovdje sa dva. Gdje je, lakše. Sad lakše malo? Čekaj sam ja. Tata! Pomeri si, Vaso. Možete, hajde. Ja sam ovo radila 34. Ne, tako si, ne. Ne možeš tako. To je mnogo teško, sačekajte, sačekaj. Ja sam. A šta je ovdje? Tiki ja. Da, šta je ovo tu stavi? Ja ću. Ja ću. 40. Tu ima 40. Gde? Beži bre, tu teško je to. Moga podigneš. Daj ga ovo što nam da mogu to. Ako si tamo podila, ti se pokušila. Marko, nisi vežba 20 minuta. Pa nisi. Ne, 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 Kiko ti. Kiko. Probaj sa tim, drugačije ne može. Kako? Dosta ti je to, Marko. Ovo ti pojma. Ajde, jedu, baš to jedu. Evo jedu.